Potvrđeno razmimoilaženje između zaraćenih strana konačno je dobilo pozitivan epilog. Voditelj reality elita Milan Milošević dugo vremena je bio na blok listi bračnog para Lune Đogani i Marka Miljkovića. Međutim, poznati par i poznato TV lice po svemu sudeći izgledali su odnose pa se ponovo prate na društvenoj mreži Instagram. Gostujući svojevremeno u emisiji Amidži Show, kod kolege Ognjena Amidžića, voditelj Milan Milošević progovorio o svom prijateljstvu sa Kristinom Kijom Kockar, Lunom Đogani i Marku Miljkoviću. Tom prilikom Milošević je istekao da su ga Luna i Marko otpratili sa društvene mreže Instagram i otkrili da li će snimati duet sa Kijom Kockar. Nakon što je nedavno izbacio svoj prvenac sa Stojom Novaković, Neka pati, sa Kijom ću snimiti duet ukoliko se bude ukazala prilika ili potreba. Što da ne, Kija i ja smo u odličnim odnosima. Između Lune i Kije biram Kiju. Luna i Marko me ne prate na Instagramu. Luni se nije svidelo što sam rekao u zadruzi. Onih nekoliko dana kada sam bio, da je Kijina pobjeda bila jača, rekao je Milan Milošević tada. Voditelj je svojevremeno otvoreno progovorio kroz kakav je pakao prošao zbog obožavatelja pobednice druge sezone realitija Zadruga Lune Đogani. Bilo je situacija da me pozovu na telefon i da mi kažu da mi je majka u bolnici u sobi. Ja obučem trenerku i odem u 4 noću u bolnicu, krišom uđem u sobu, vidim majku kako spava. Samo sam je video, zapalio cigaretu. Zovu me da mi kažu ko zna da li ti je majka živa. To su bili Lunini fanovi. Čak je i ona apelovala da to ne rade, to su strašne stvari, rekao je Milan i dodao. Jednom su mi javili da mi je majka umrla. Prijavio sam sve policiji za visokotehnološki kriminal. Našli smo ženu koja je to radila, poručuje Milošević i dodao. Imao sam situacije da su mi grebali automobil šrafcigerom ključevima. Ljudi su previše užive u taj reality, otkrio je voditelj jednom prilikom. Milošević je otkrio početkom ove godine da je Luna Đogani pozvala ga da gostuje u njenoj emisiji. Pozvan sam bio u prvu emisiju kod Lune i kod Marka, ali tada sam stigao sa mora i nisam mogao da se uklopim. Također su se u tom periodu vraćao na Pink, nisam smeo nigde da se pojavljujem, što ne znači da sada neću. Ona je odlična majka, ali nisam ispratio kako se snašla. Što Jovana Joksimović kaže, svako može da počne s ovim poslom, ali treba u njemu opstati, rekao je Milan koji polaže puno nade u Lunu, ističe da je pored njega i još par ljudi Đoganijeva jedna od retkih koja je uspela da na pametan način da iskoristi aktuelnost i popularnost.